i vaše gošće, poštovani gledalci. Dobar dan, dobro mi došla. Dobar dan, bolje vas našla. Hvala na pozivu. Jesi dobro? Sjajno, nikad bolje uvek. Dobro, odlično se vidim. Raspoložena za... Kada je u pitanju pesme i gitara, tu si uvek raspoložena. Uvek. I kad sam umorna i kad sam bolesna, čak uvek. Gledalci su imali prilike da te vide. Ti si već bila naša gošća i to se meni jako dopalo. Pretpostavljam i gledalci, pa evo prilike da se ponovo družimo. U planu je nova pesma, je li tako? Jeste. Radiš na tome? Pa evo, upravo danas se snima taj glavni vokal. Inače, ceo aranžman je već gotov. Pesmu sam za promenu pravila ja. Tako da, pokušavam da nađem neki... stil u kome se ja najbolje osjećam, to jest koža u kojoj se ja najbolje osjećam. Tako da će biti malo možda ipak energetski jače od onog recimo prethodnog albuma koji sam snimila. I tu je onako bilo dosta i šaranja i lutanja stilskog, ali sve ove pesme koje sam kasnije napravila su onako homogene, vrlo su stilski slične. Tako to će biti drugi CD ili tako? Pa ja se nadam da da, ali eto, za početak neka bude taj jedan single, jedan single. Evo, ti si ovdje i donela, poklonit ćemo i gledalcima nekoliko CD-a, 310.011, poštovani gledalci. Prošli CD si sve sama odradila, ili tako? Jeste, Boga mi je, prošli CD, čak i pripremu nije za omot. Nije to baš lako. Znači sve, bukvalno sve, od šminke preko pesama, pratićih vokala, aranžmana. Tako da baš je tu bilo dosta posla, ali to je CD eksperiment, ja ga tako zovem, koji se onako lepo pokazao, pošto je ta naslovna numera fino prošla, ta neuništiva na tom festivalu još 2008. u Vrnjačkoj Banji, na festivalu zabavne muzike, i onda je to tako sve krenulo. Onda sam ja počela da onako manijakalno pišem pesme svakodnevno. Tako da već kad je taj album bio gotov, ja sam imala sljedeći pripremljen, ali baš nije imalo smisla odmah ga snimati, tako da ja to sačekala sam malo. Jesi li neuništiva? Jesam. Jesi? A to ćemo mi dokazati sa sljedećom novom pesmom. Snimila si spot sa Marinom, ili tako, Ničija? Jesi. To je isto lepo prošlo i jako zanimljiv spot, originalan. Da. Spot u 3D, ja mislim da je on, ako nije prvi, onda među prvima u Srbiji u toj 3D tehnici. Pesma je u etno stilu. Nju je pisala Marina, za razliku od svih ovih ostalih pesama. Kako si to prihvatila da neko drugi napiše tekst? Pa meni se pesma dopala. Ideja mi se dopala. Kao ajde, nešto drugačije da snimamo. Ja sigurno ne bih napravila pesmu u etno stilu. Prosto nisam razmišljala u tom smeru, ali je ispalo dobro i posle smo razradili celu tu ideju i ispalo je jako, jako interesantno. Nešto kasnije ćemo posle našeg razgovora i pogledati spot. Ajde nešto za mene. Nešto što ja volim. Za promenu. Za promenu. Thank you.
cherche d'elle. C'est pas pour moi, enfin ma radio révèle. Je ferai quoi, pa pa la pa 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 la. Je veux l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux le cover, la main sous la cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos péchés. Bienvenue dans ma réalité. J'en ai marre des bonnes manières, c'est trop pour moi. Moi je marche avec les mains, je suis comme ça. Je parle pour les gens, c'est fâche, excusez-moi. Fini l'hypocrisie, moi, je me casse là. Je demande à l'ombre de bois, regarde-moi de toute manière, ça va pas. Je suis comme ça. Je suis comme ça. Papa la papa pa, la, je veux l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas votre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux le cover, la main sous la cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tous vos péchés. Bienvenue dans ma réalité. Je veux l'amour, de la joie, de la bonne humeur. C'est pas notre argent qui fera mon bonheur. Moi je veux le cœur, la main sous la cœur. Allons ensemble découvrir ma liberté. Oubliez donc tout péché. Bienvenue dans ma réalité. Merci beaucoup. Koliko je teško, nije baš prijatno pevati sedeći? Pa nije to problem, nego je problem ovaj cik zore, pošto mora rano da se ustane i onda glas nije odmoren. To je glavni problem. Odlično zvuči. A pesma je poprilično zahtevna, nisam stigla da se raspevam. Ovo odlično zvuči, kako tek zvuči kad si raspevana. Da. Predeš i pevanje, ili tako? Jeste, predajem i estradno pevanje deci i odraslima, i časove gitare i klavira i svašta nešto. Ali generalno sve je to vezano za muziku, što klasično, što popularno, ne iskače iz okvira muzike definitivno. Radim i u školi, srednjoj. Koliko su deca zainteresovane? Pa znate kako, uvek ima dece koja su zaista, zaista zainteresovane i uvek ima i one dece koja su produkt ambicioznih roditelja, šta da radimo. Uvek ima i tih slučajeva, ali generalno ja se trudim da im kroz muziku približi mi neku lepšu stranu života i ne samo muziku, dakle onako muziku u širem smislu, što bi ja rekao. Je li im nešto otpevaš, odsviraš? Obavezno. Pa to je ono što ih najviše i privlači. Retko koje dete se danas baš za klasiku zakači. Retko koje dete, kao ja baš hoću da naučim sve onako kako treba. Kao i ljudi koji hoće jezik da uče. Svi hoće odmah da pričaju, niko neće gramatiku da uči. Ima li jedinica? Ima, pa ima. Mislim, ocene merilo znanja ili neznanja svakako, ali ja kažem, ja delim jedinicu uz osmeh. Jel se i popravi uz osmeh? Da, pa da, naravno, to je, ja kažem, jedna etapa da bi oni prosto shvatili da moraju svojim trudom i zalaganjem da nešto nauče, prosto treba će im, ja kažem, sramote sutra. Odu neki kviz, ja stalno to pominjem, otići ćete na slagalicu u neki kviz pa nećete znati neke stvari iz opšte kulture. Mi se ovdje najmanje bavimo muzikom i onda njima bude to interesantno i smešno. Pa budu aktivniji na času. Pa budu aktivniji, pa moramo malo da ih zainteresujemo. Biljana, na koliko jezika pevaš? Evo čuli smo zaz, francuski. Pa jedno 15 ili 16 nisam baš brojala u skorije vreme. Broj se povećava svakog meseca pošto stalno nešto novo. Naučim, skinem prosto, radoholičar sam po prirodi. Ja to znači da i govoriš jezike ili samo pevaš? Neki od njih govorim. Što se tiče nekih jezika, pismena sam. Dakle, čitam i pišem i to je sve tako krenulo kroz muziku. Onda sam krenula da se više interesujem za jezike. Tako, nemački, grčki, španski, francuski, ruski, italijanski, engleski se podrazumeva da već kao svi znamo.
Tako da neke jezike govorim, neke poznajem, ali uglavnom na svima čitam i pišem, to definitivno. Zato što nikada nisam prihvatala da čitam tekstove po srpski, po vuku, što bi se reklo, toga se grozim, tako da eto. Odatle, preko muzike sam krenula da se bavim malo jezicima i zavolala sam to. Pixi nadimak zbog Biljane Bratović koja već postoji ili su tebe zvali? Mislim, zašto nadimak? Mene su zvali Pixi jer sam ja volila da igram fudbal. Pa je to bilo najsličnije. ali morala sam da se izdvojim. Prijatelji me i zovu Pixi. To je bio neki... Eto, jedan od načina da se izdvojim od osobe koja se već zove Biljana Obradović, naša poznata voditeljka i manekenka. Ja, slično ste i plavuše ste i jelos. Jeste, i srećemo se povremeno. I srećete se. Čak smo i vežbali jedno vreme zajedno, tako da ljudi šalju meni njene slike i obrnuto i tako. Mislim, čujemo se s vremena na vreme kad zaluta nečija pošta i tako. U planu je ta jedna pesma, ali tako? Jeste, ta jedna pesma je u planu. Jel možda planiraš neki spot uz nju? Biće neki spot, ali neće biti sigurno tih razmera kao što je bila ničija. Dakle, bit će neki spot skromnijeg tipa, onako za srpske uslove, što kažu. Jer je ovo baš bilo na neke duže staze ulagano dosta. Hoćeš opet u PGP? Teška situacija u zemlji. Ne verujem da će biti PGP, moja matična kuća, ali u principu vidjet ćemo. To se još pa i ne nemaš baš neki izbor. Nemamo puno izbora, ali kao što svi dobro znamo, danas je YouTube glavni izvor informacija i čak ne moramo imati izdavača. Meni su pesme zaštićene u Sokoju, registrovane, tako da ja kao autor svakako imam tu neku dobitu, što bi se rekao, neki profit. Nismo se dogovarali, jel može nešto strano? Nismo, ili hoće nešto domaće? Šta si spremila? Ajde, može, učiš. Evo, recimo... Neka bude jedna pesma koju moja mama voli. Dobro. Jel može? Koja? Do duše, vi ste htjeli na nekom drugom jeziku, pretpostavljam. Ona voli najviše francuske pesme, ali pošto smo već pevali na francuskom, hajde napravit ćemo neki miks na par nekih jezika u istom ritmu. Možda mikrofon tako? Je tvoj, samo izvoli. Slyšiv саду даже шорахи. Сегодня замерло до утра. Если знали бы, как мне дороги подмосковные вечера. Как мне дороги подмосковные вечера. А рассвет уже все заметнее. Так, пожалуйста, будь добра, не летние подмосковные вечера. Не забуди ты эти летние подмосковные вечера. Ашатами Lasciatemi cantare, sono un italiano. Buongiorno Italia, gli spaghetti al dente, partigiano come presidente, con il torello sempre nella mano destra, un canarino sopra la finestra. Buongiorno Italia, con i tuoi artisti, con troppa America sui manifesti. Canzoni con amore, con il cuore, con più donne sempre meno suore. Buongiorno Italia, buongiorno Maria, con gli occhi pieni di malinconia. Buongiorno Dio,
isola anch'io. Lasciatemi cantare con la chitarra in mano, lasciatemi cantare una canzone piano piano. Lasciatemi cantare perché ne sono fiero, sono un italiano vero. Dal maschi che spara buono e sì, come cadre se sia paradiso. Se capiti tapi, tol maschi che spara buono e sì, tol maschi che spara buono e sì, pumuca testa da psessia paradiso, pude logare a psessia capiti tapi, tol maschi che spara buono e sì. Bravo, Biljana, odlično. Ja sam mislio ti sad krenula, pa nećeš da se zaustaviš. Da, ne bi stala, ali vidim da odlično, problem s vremenom. Odlično, svaka čast. Radiš i tezgariš i tako, ako se ovo gledalcima dopalo, mogu da te angažuju. Naravno, naravno. Naravno, imamo sajt. Cena po dogovoru. Pravili smo sajt petojezični, iz više razloga, ali u svakom slučaju www.biximusic.com, tu možete skinuti i diskografiju i video galeriju, sve što vas zanima, biografiju i tako dalje. Hvala lepo što si bila moja gošća. Gledamo spot tebe i Marinu Ničija.